Uraz, ti si tatin sin, džaba ti pare kada ti je sranje tim. Javio se ribi, bacila ti sin, toko si ružom treba ti u živo skin. Ima da zvojim s jasom na top. Ne bi... Ovo je stari baka, ovo je stari baka, definitivno. Ti pomoglo ni da pozoveš op, sad ćeš u finalu da... To vidiš, Bogdane, jebuo ti se mater. Ovakog te ljudi oće jarane, to jarane moj, jebo ti svoj čodu. Pušiš džoku, traži da ti dati plati pasio na kop. Vi ste me prijavili, pa sa soma i po su me kaznili. A neki bi patili, a toko sinoć večeru smo platili. Dobar, dobar. A dobio da platiš ti mi da si pička, svi smo shvatili. A sada ste se napili, je pišom po tebi jer si tatin sina. Traži tati, da ti plati, da te on iz govna vadi. Mali pali, tim propali, sve vas ko... Koko, vidi njemu facije, brate. Vidi njemu facije, on je, brate, stvarno, da vam iskreno kažem, znači... Ko njeg je bi? On je debil. Ja bi njega upucao sad. Evo, sad. Ali čovjek radi stvarno 0.24, što je radi 0.24, ja rane već 2 godine 0.24 radi, frer, ono, baš, znaš, ono, on gazi, brate, on stvarno gazi, ono. Se vas ko Ignite-om bar. Treba BMW, zovi tatu. Treba da jebeš, zovi tatu. Treba Chevre, zovi tatu. Treba neko da te braniš, da, zovi tatu. Treba BMW, zovi tatu. Treba da jebeš, zovi tatu. Treba Chevre, zovi tatu. Treba neko da te brani, šta zovi tatu. Gleda me uživo pet mesoma. Tvoj tim, samo mama, tata možda. Kuklio da su sa koma. Pozajmi za Kineza, očajete još par soma. A to neće da ti pomogne, jer će moji opet da te polome. Otpusti ti mi, prodaj kompove. Oti para za svoju sahranu, pa ti popove. Ako ne razumeš naš, you a fucking bitch. Smrdiš na govna, brate, gore nego Twitch. Ispala si pička, you a fucking snitch. Žalio si ligi jer mi je timo previše klinije. Zaboravili ste bili deco ko sam ja. Svi bili ste fanovi. Mislim, ne znam onaj, ne znam, ali baš ovdje je stari baka, da ovdje je baš stari baka, zato što... Stari baka ti je lol, League of Legends, naš. A on je League of... Moja kurčina, šta je pijem te usta? Ovako se kurč nima, hajde me nešto reci. Došao bi ti tamo, znači probušao bi ti sve gume na auto, istjerao bi ti svoj... Ni svog stana bi te istjerao, i tebe će... Ne, čodu bi prvog, izvini, ne, stvar, ništa, zaboravim bako, čodu prvog. Čod, ne, izvini, ne. Ne, čoda, ništa ti. Pomiješao sam. Jer ulo sam kralj, sada je bi klambo neka bio, ali star, ali sad... Vidi ovog, joj te liča, volim bit više nek matir svoj, alaha mi. Vidi ga. Je, ba, ne znam, njega treba bacit sa zgrade. Njega treba sa zgrade bacit, sve ga mi. Šalim se, on je moj brat. Bio sam scenarij da ubijam Boga. To sam ja, ide gas. Igram samo Yasuo. Ti si lame, Tarik main. Plati da pobediš game. Treba BMW, zovi tatu. Treba da jebeš, zovi tatu. Treba Chevre, zovi tatu. Treba neko da te brani, šta? Zovi tatu. Treba BMW, zovi tatu. Treba da jebeš, zovi tatu. Treba Chevre, zovi tatu. Treba neko da te brani, šta? Zovi tatu. Yes! Jel me jebeš? Jel me jebeš da ovo radio? Da, zovi tatu. Jel me jebeš da ovo radio? Jebo majku svoju onu, jebo ovaj maka se matir, jala, nije normalan, alaha mi. Na koga je ovo dis? Ja mislim, brate, neko, valjda, iz Liga Legendi, neka druga ekipa, valjda tužla bakinu, koliko sam ja skonto. Neka tam, neki tim, neka ekipa je valjda reportovala njegovu ekipu. Znaš, neki tatin sin, nemam pojma. I ovaj mu pokazao, dobija kurčinu. Dobio 5000 eura kaznu za to. Zato ga kaznu lik za past. Zato ga kaznu 5000 eura. Šta je ovim ljudima pa danas? A o tome sam ja pričao na početku streama. Šta je ovim ljudima danas, brate?
Šta je pokazao mu kurčinu, mislim od cuke, šta je on tu sad loše uradio, šta, nako, zajebao se čovjek. Ne brani baku, jebeš mu sve, ali jebo te Tito, šta je ovim ljudima danas ja rane? Šta je ovim ljudima danas materim, pa? Pa nije nekog, znate, evo sad ću vam nešto ljudi reći, Znači, ja kad sam bio mal, evo molim vas, ovo zapamtite dobro u životu ljudi. Zapamtite dobro u životu, ja kad sam bio mal, možda osnovna škola. Znači, mi smo tima, možda koji sam bio razred, četvrti razreda sam bio. Znači, dobro ovo zapamtite ljudi. Znam da postoje osjećajni osoba koji su loši sa osjećajima i tako to. Znači, vidite. Mi smo, nama je učiteljica dovela nekog, mislim škola nam je dovela, mislim svim učenicima dovela jednog, nekog poznatog psihijatra. Nije sad da je ona nama dovela zato što smo mi ludi, nego da nam objasni ovako nešto u životu, znaš ono, kao nešto da nas edukuje, nemam pojma, znaš ono.